Od kako je 2009. godine raskinuta prva privatizacija Vršačkih vinograda, pa kasnije i druga kada je kupac bila kineska kompanija Guanan i država postala većinski vlasnik firme, sudbina ovog vršačkog preduzeća je neizvesna jer se nije pojavio pravi kupac. Situaciju je dodatno iskomplikovalo to što je stupanjem na snagu izmene zakona o privatizaciji privredno društvo Vršački vinogradi prestalo da bude pod zaštitom poverilaca i napada na imovinu. Tako je firma odmah ušla u blokadu za oko 470 miliona dinara. Kao i ostalim firmama, i nama je blokiran račun u ovom trenutku. Nadamo se da ćemo ga odblokirati kroz predstečajni postupak ili nešto što bi trebalo da nam pomogne, samo da dobijemo 30 dana vremena da ispregovaramo sa poveriocima i da pokušamo da nađemo neko zajedničko rešenje. Mislim da se nikom ne isplati da Vršački vinogradi idu u stečaj, pa ni poveriocima. Rešenje se traži sa Agencijom za privatizaciju i resornim ministarstvom privrede. Jedan od načina koji smo pokušali da zaštitimo imovinu je da pokrenemo prethodni stečajni postupak, u kom periodu bismo pokušali da nađemo zajednički jezik sa našim poveriocima i da eventualno odložimo naplatu i dovedemo do nekog oblika finansijskog restrukturiranja, čime bismo stvorili nekakav vremenski okvir da se imovina zaštiti kako ona ne bi bila predmet izvršenja od strane pojedinačnih poverilaca. Ovo je danas predočeno i zaposlenima Vršačkih vinograda koji su se okupili kako bi im rukovodstvo saopštilo šta se radi i planira. Ukoliko se prihvati predstečajni postupak, firma bi mogla da nastavi da funkcioniše. Pitanje je dokle. Vršački vinogradi sa 1500 hektara u rodu najveće su plantaže na jednom mestu u Evropi. U ovom trenutku u Vršačkim vinogradima oko 1100 hektara je u rodu. Ukoliko ovi vinogradi u najskorije vreme ne dobiju potrebnu agrotehniku, onda se ne može očekivati ni adekvatan rod. A da bi se dobila agrotehnika, potrebna su ulaganja. Svake godine košta oko pola miliona evra, je samo to što na sezonci dođu i to što treba da uradimo berbu. Ali mislim da je veća šteta da ne uradimo zaštitu vinograda, da vinogradi propadnu. Za mene su vinogradi nacionalni park. I oni moraju da imaju tu vrstu tretmana, barem kod nas, ljudi koji se time bave. A takođe moraju da se oberu. Šta nama vredi grožđe koje nećemo obrati? Zaposlenima iz vinograda je dosta priča, imali su dosta pitanja, ali malo odgovora. Rečeno je i da je državi poslao zahtev da vinograde vrati u firme koje imaju zaštitu do 31. oktobra, što bi bio period u kojem može da se nađe partner. U svakom slučaju, dalji koraci zavise od odluke nadležnih sudova i države, pre svega da li će prihvatiti predstečajni postupak.